E, možda je malo neslano, da znaš. Mm-mm. Ja sam dodao malo sebi, ali neko ko voli... Ne, topio. Neko voli neslano, neko voli slano. Topio. Ana, ustala si ljubav. Pa posle, one tvoje informacije... Moram jedin što da kažem. Moram da si ljubav. Pa kao. Moram da se izmirite da sede treba u ljudi i da... da se druži. Lupa se da se odzemiš u naj... Glupo se da se ovaj bezazvanista šini. Uđe. Jedi Vučić. Šta? Ima se kuhne za dati. Ja sam sad jel. Film. Pa sad nekad. Ja mislim da će kasnije da nam puste. Kad ispadne ko ispadne. A Nena će. Da. Hvala. Hvala. I onda, a čekaj, a pitanja? Hmm? Neće biti neka pitanja? Ne. Ne. Bar, zovu te bar, Borević. Gde ćeš? U Mali? Ha? Ideš u Mali dole? Ha.